Arslan Baramovski, ili Aca filozof, na metli je, kako opisuje svoj posao, proveo više od dve decenije. A onda je metlu zamenio knjigom. Završio je fakultet za poslovne studije i postao poslovođa u baraci gradske čistoće ispod Brankovog mosta u Beogradu. Sada organizuje rad za 14 ljudi. Kako je raditi sa ljudima? Izuzetno teško, ali treba znati i umeti. U kom smislu? U bilo kojem smislu, pogotovo u psihičkom smislu. Vrlo odgovorno. Odgovorno u vezi posla. Znači, ja sam imao samo jedan delić njihovog posla, svakog pojedinačno. Što je lakše? Lakše je šta? Ulica? Lakše. Svako ima svoje radno mesto, svoje dobre i loše strane. Hvala. Hvala. Pa što imate završenih škola? Da, većinom osmogodišnju školu. Nemamo vremena, kada. Kako je Arslan imao vremena? Porodica velika, gledali smo da radimo, pa redno to je... Mesto gdje idemo u školu, ja u 20. oktobar u bioskop. I šta ste gledali tamo? Pa gledam kaubojski filmove tamo, bez veze sad. Kad čovjek vrati film? Pa razmišljao sam, ali sticajem okolnosti, eto tako, porodica, rano sam se ženio, rano sam se zaposlio i onda nisam mogao. Gledao sam da što više zaradim da... Ja sam imao isto, to. Žena, deca, prijatelji, ženina, familija. Šta će tebi, ti si smatr čovek, šta ćeš ti u školu? Ja sam rekao, slušaj, ne idem ja da se švalerišem. Idem da završim da bi vam sutra bilo bolje. Da bi meni bilo bolje. Ja mislim da si ti završio, kad si poslednji put bio u kladionicu? U kladionicu ne idem. Umesto kladionice, Arslan je išao u biblioteku, koja se nalazi u centrali gradske čistoće. Na početku, hajde malo detinjstvo, ono o čemu smo već pričali. Gde ste rođeni, koga ste imali, mama, tata, porodica, kako su izgledali ti prvi dani detinjstva, pa i škola? Pa ovako, rođen sam u Ohridu. Došao sam u Beograd. Zatim... živjeli smo tako slabo, pod kirijom, nisu imali sredstva za življenje. Mama i tata, gde su radili? Pa otac je radio u čistoći ovde. Ništa, detinjstvo je bilo kao i svako. Igre, dosta je bilo. Škola... Je li išla škola tada? Ne, nikako nije išla škola. Ništa, nisam razumeo školu. Ma oni pričaju, ih ništa ne razume. A što? Pa nisam razumeo. Pričaju nešto, ih ništa ne razume. Išao sam samo da bi išao, ali vremenom se to počelo da malo bude bliže mi. Zato što u kući nije bilo priča o školi, nije bilo knjiga, nije bilo... Nije bilo takve atmosfere koja bi vas malo vezala za školu? Da, nikako je vezala. I završili ste osnovu? Mada su terali, ajde, uči, ajde, ali nije bilo tog potencijala da... I završili ste osnovnu? Da, završio osnovnu školu. Završio srednju školu. Završio osnovne akademske studije. Sad sam na masteru, ostavim još samo master rada. Pa kako? Kako sad? Šta se desilo među vremenu? Pa ovako, meni želja za knjigom zapravo desilo se u 20. nekoj godini, 21. druga, treća sad. Ne mogu da se setim tačno, ali to se desilo jednog posle podneva gde sam bio kod svoje bake. I kao stari ljudi, jel? Hoće da ospavaju. Ja kažem, nešto da pročitam, nešto, da bi mogo sam da me uhvati. Sad baka ona tražila knjige, nešto, vidim šta ima da potraži. I ja pogledam knjigu, jedna
Sarajevska zapravo je bila. Sarajevska džepna knjiga. Jedna indijska ljubav. Ali tamo najde, to me privuklo. Čisto malo, da me uhvati sam da bi zaspao. Međutim, desilo se nešto do tad što se nije dešavalo. A to je ljubav prema knjizi. Prosto našao sam se u knjizi i prosto mi je bilo žao da ja zaspim sad. Hvata me san da bih mogao da spavam. Kažem, što pre spavaj, odspavaj, da bi počeo posle da čitaš. Tako da sam odspavao. Kada sam se probudio, ja sam odmah uzeo knjigu, pored gde mi je knjiga, počeo da čitam. Dok je nisam pročitao, nisam mogao da se smirim. Zatim, ništa. Pojavile se stvari da nađem knjige koje su mi dostupne, lakše knjige koje bi mogao da čitam. Probao sam ja pre toga da čitam i filozofiju, psihologiju i svašta nešto, ali nisam mogao da se nađem u tom. Glava me bolela. Nisam mogao da čitam. Probao sam, pokušao, ali nikako. Uzeo sam Pearl Buck, čitao sam svašta nešto da može da mi bude lakše, trilogiju njenu. I onda su se zapravo... dobio sam želju za čitanje. Sa ljudima sam dosta komunicirao. I čekajte, tad ste utvrdili da želite da čitate? Da. I gde ste posle pronalazili knjige? Gde ste posle... Pošto sam bio čistač. Ulica, evo, 20 godina. Pa na ulici nađe se, dobijem knjige. Radio sam pored pravnog fakulteta. Pa studenti bace skripte, knjige, bace, ja uzmem to, pročitam. Interesovalo me. Koje ste knjige pronalazili tako na ulici? Pa svašta nešto. Svašta nešto. I psihologija, i filozofija, i prava, i medicina. Kako to ljudi bacaju knjige, eto vi niste mogli sebi da priuštite knjige, a neki ljudi bacaju knjige. Kako da na to gledate? Pa ko voli da pročita, on će da pročita. Koga ne interesuje prosto, ili ga pročita, ono, kao sad je završio s time i ne treba mu, prosto mu smeta. Dobro. Možda. I šta ste se pročitali u tom periodu? Pa ono što mi je bilo dostupno, i religija, svašta nešto što bi moglo da me ispuni tog momenta. Mm-hmm. Ajde neki naslov, sećate se nekog naslova, neke dobre knjige koja vam je u tom periodu ostala u sećanju? Pa kažem, Pearl Buck, trilogija njena, Gorski vjenac, Paolo Coelho, Alhemičar, svašta nešto. Neko od ovih knjiga ovdje iz biblioteke, koliko ste ovdje provodili vremena? Pa ovdje jesam provodio, ali ne toliko, zato što sam imao dosta posla da radim, ali sam uglavnom čitao knjige. Dobro. I? Pa ništa, eto. Kada ste zapravo, poželi... dok nisam čitao, prosto ja zaglupljujem. Ako ne pročitam, ako ne preslušam predavanja, ljudi koji su pametni, koji mogu nešto lepo da kažu i dobro, prosto se osjećam zaglupljenim. Nije mi dobro. A gde ste slušali ta predavanja? Pa ima na internetu ima da se sluša to. Koga ste slušali najviše? Pa uglavnom Vladetu Jerotić. I samim tim je proširio vidike da mogu da idem dalje. Kako je vaša porodica u tom trenutku gledala na tu vašu promjenu? Odjednom, do tada niste želeli da čitate, odjednom sada... Pa ja sam, i pre nego što sam se oženio, ja sam čitao, ali to nije bilo toliko vidno. Nije bilo vidno, pa neobično. Što vam je rekla žena? Nju to ne interesuje, pravo da vam kažem. Knjige, to učenje, to ima drugih poslova koji treba da se zanima time, tako da...
Jel ste imali u njoj podršku, je li bila za ili vas je odvraćala od te ideje da upišete fakultet? Pa rekla da nije to za mene. Ne samo ona i dosta ljudi je bilo u mom okruženju koji su bili protiv i nisi ti za te stvari. Stari si, gde ćeš ti sad u 40 godina i kusaš da upisuješ na fakultet. Trebaš svoju decu da izvedeš na put da oni uče, ne ti, da učiš i tako dalje, tako dalje. Međutim, ja sam imao drugu metodologiju. Rekao svoj porodici da sam dobio priliku, a u životu se retko dešava prilika. I ako se ne ugrabi ta prilika, teško može doći do druge. To mi je bila šansa da uspijem u životu. Što znači to? Bolje radno mesto, samim tim bolja plata, egzistencija. I za zdravlje, jednostavno, nisam više na ulici i onda... A što su vam rekla deca vaša, imate blizance, ćerku i sina. Što su oni rekli kada su čuli tata kreće na fakultet? Pa ni oni nisu bili zadovoljni time. Mi treba da učimo, mi treba da idemo, šta ćeš ti u školu da ideš? Su oni završili neke škole? Jesu, završili su. Koje, srednje? Srednju školu. I izborili ste se sa tim, sa više manje nemanjem podrške od okoline. Da, to me zapravo i teralo napred. Zato što sam imao svoj cilj u životu. Znam zašto radim, za koga radim. Da bi bilo prvenstveno meni bolje, porodici bolje, društvu bolje. Nešto ste mi interesantno rekli kada ste vi, kada je vaš sin upisivao srednju, odnosno sin i ćerka, vi ste fakultet, a i vaš otac kad je upisivao koju školu i on je naknadno upisao srednju školu. Jest. Kada je vaš? Valja genetički dolazi, tako kod nas tako dolazi, valja s kolena na koleno. Postoji mogućnost da njihova deca kad krenu u školu, u srednjoj školi, da će oni možda da upišu. Sve je relativno. U njihovim godinama na mene nije privuklo knjiga. Nisam ja učio. Mene tek posle 20. godine, 20 kusur godine, počela da zanima knjiga. Ja tad nisam čitao knjige. Mene koji znaju da ja ne čitam knjige. Jer ti ne znaju. Šta sad priča nešto, ko će onda čita nešto? Što vam je mama rekla kada ste upisali? Pa, začudila se. Nije mogla da veruje i nije mogla da veruje da može, kakav potencijal ima. Kakav potencijal ima sina. Kakav potencijal je rodila. Da. Vam rekla, kako rekli ste mi, nisam te nikada videla sa knjigom. Da, rekla mi je sine. Kaže, pa tebe se nisam nikad videla sa knjigom. Ja kažem, pa nisi me videla zato što nije bilo prilike. Zato, šta biva, samim tim da kad pričam sa ljudima, kad dođem u kontakt, pa vidiš da kako pričam sa ljudima, kako komuniciram, treba imati znanja. Pa kad znaš, pa naravno da znam. Da bi znao, treba da pročitaš, da slušaš predavanja, da slušaš ko zna. Da pročitaš dosta, ne samo jednu knjigu, nego x knjiga. Ne iz jedne oblasti više knjiga mora da pročitaš da bi mogao da sugerišeš nešto, da kažeš nešto. Neko ko je nešto rekao, eventualno svoje mišljenje. Kako se to desilo da upišete fakultet? Ko vam je to omogućio? Pa ništa. Desilo se da su novinari... Firmi je trebalo čovjek koji je čitao knjige. Pa su mene izabrali među radnicima koji čita. Zašto je firmi to trebalo? Pa došli su novinari. Aha. Dobro, i? Da li radnici čitaju? Mene su izabrali koji čitam. Posle toga bio sam valjda zanimljiv, ne znam. Pojavila se škola, zatim...
Oni su vam ponudili stipendiju. Ko? Škola. Da, da. Škola se zove Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Ponudili su mi da idem na fakultet. Ja sam njima rekao da ja prvo završio sam drvno-prerađivačku školu, struka tapetar dekorator koji nema veze sa ekonomijom. Mi celog života sam bežao od ekonomije. Prosto nisam deo toga, ali ajde, izazov je čudo. Čudni su putevi božanski. Ajde da probam da pokušam šta mogu da uradim po tom pitanju. Pročitaću pa šta će da bude, bit će. Prihvatio sam, eto, završio osnovne akademske studije, sad na masteru, imam još jedan ispit i... Kako su reagovali radnici sa kojima ste vi u to vreme radili? Zajedno ste bili, ono kako kažete, na metli, u metli, kako ste to u žargonu iskoristili kao ovaj izraz. Kako su oni reagovali? Je li bilo malo zafrkancije na vaš račun? Ili pa jeste, jeste. Sad ću vam reći, jeste, jeste. Bilo je kad ćeš to da završi već. Kad ćeš završiti školu da budeš poslovođa. Dobiješ bolje radno mesto. Znači, trebalo da prođe period vremena da ja završim. Sad kažem, sačekajte ljudi, ne može odmah to da se završi. Treba odricanja, dosta vremena za učenje, odricanje od porodice. Znači, fokus je bio bačen na učenje. Pa šta su vam govorili? Jel su bili za to? Jel su verovali da ćete vi to završiti? Ili... Pa imao sam podršku. Jeste. Imao sam podršku. Govorili su, jel? Kaže, ako ne možemo mi da učimo, barem ti si počeo da ideš ti putem, ispoštuj tu, ispoštuj školu, ispoštuj knjigu, pročitaj to, vidi šta možda uradiš. Jesu vam pomagali na poslu u to vreme dok se spremali ispite? Kako je izgledao vaš radni dan? Spremate ispite, a morate da radite? Jeste bili pošteđeni? Pa tražio sam, izašli su sve, izašli su i poslovođa i šef i upravnik i direktor firme, svi su izašli u pomoć tako što su mi davali slobodne dane. Ja sam za to odrađivao. Kad mi je trebalo, uvek su me puštali i za ispit i za kolokvijum. Znači, ne mogu šta... Ko vas je prozvao Aca filozof? Prvo, pa majka. Majka još od detinjstva. Tako što mnogo sam pričao na oca. Mada ona nije ni znala to šta znači nešto, da priča nešto što ne znam da pričam. Međutim, sad je malo drugačije. To ono što se priča treba argumentovati i treba, znači, treba dati zapravo izvor informacije. Odakle su te informacije? Vrlo bitno. Nešto ste mi recitovali na putu kao ovamo? Pa ja sam govorio da zapravo u to vreme, jel? Voleo Njegoša da čitam. Pa eto, nešto iz Gorkog vjenca eventualno. Može. Strašno je slušati što se radi. Malen svijet za adove žvala. Ni najzga kamoli presti. Janko brani Vladislava mrtva što ga brani kad ga ne odbrani. A jasirak tužni bez iđe ikoga, moje pleme mrtnija snom spava. Na danom se nebo zatvorilo. Neprimani plačani suza u ad mi se svijet pretvorio. O kuga ljudska da te Bogu bije. Eto, tako da... Kako ste to razumeli sad, taj odlomak koji ste mi izrecitovali? Sad ću vam reći. To znači da sve u svom slučaju, sve muke i nevolje ovoga života treba da se čovek bori. Borbu, jednu revoluciju da napravi. Koju revoluciju? To je rekao gospodin profesor Jerotić i još dosta njih pre njega. Da revolucija je
zapravo glavna i najbolja jeste zapravo samim sa sobom ta revolucija. Napravi u sebi. Mora da stavi sebi svoj cilj u životu, šta hoće, šta želi. Ići ka tom cilju. I treba čovjek da se, zato borio sam se da bi mogao da imam svoju porodicu, da izvedem na put svoju decu. I život je jedna čudna igra. Treba se boriti. Još uvijek se borim šta će da bude dalje. Ne znam. Ali mnogo prepreka je bilo da bi moglo da dođem do sada. Kada je dekanka jednog beogradskog fakulteta čula za njegovu priču, odmah ga je pronašla i ponudila šansu za studije. Govori nam o njegovim prvim studentskim danima. Kod njega su više interesovale neke filozofske stvari, onda razna sociološka kretanja, sociološka pitanja i tako. Mislim, ja sam to videla i voleo da čita neku literaturu sasvim druge vrste. Ali onda je i on prepoznao mogućnost da dobijanjem stipendije može od sebe da napravi nešto. Tako da smo se na kraju dogovorili da on upiše kod nas fakultet i da ćemo ga mi stipendirati. I tako je sve i počelo. Naravno, u početku je bilo poteškoća jer njemu su bile daleke teme tipa doznaka, akreditiva, kamate, kolaterali i sve ono što je vezano, na primjer, za bankarstvo i za financije, a to je jedan od naših onako udarnih predmeta. Pa sam ja angažovala ove mlađe asistente da mu pomognu malo oko toga i on je bio vrlo uporan. Stalno je dolazio u biblioteku, uzimao knjige, nosio kući, onda je beležio to što mu je bilo interesantno. Dolazio opet sa tim asistentima koje sam ja stavila na raspolaganje da mu budu pri ruci, da mu pomognu. I onda smo u stvari, uredno je dolazio na predavanja, družio se sa ljudima, jesu sa to bili studenti koji su bili mlađi od njega, ali nalazili su oni zajednički jezik. Dole su na prvom spratu, onda je tu kafić, pa malo su nalazili neke zajedničke teme. Mi smo zajedno studirali od prvog dana osnovnih studija i Arslan je neko koji je onako atipično ušao u školovanje. Međutim, eto, sada su, zajedno smo bili do master studija i zaista je to nešto ovako čudno i nesvakidašnje. Da čovjek u njegovim godinama, tog nekog profila, stigne do tih zvanja master ekonomiste. Stvarno sjajna jedna stvar. A kako je kao kolega? Vrlo druželjubiv, veoma požrtvovan i veoma se trudi i svaka čast stvarno. Atipično, ali ne i nemoguće. Aca je sa svojih skoro 50 godina završio fakultet, upisao master i više nije u ovom odelu. Obukao ga je još samo jednom za snimanje ove emisije, kako bi se prisjetio dana koje je proveo sa ovom metlom na beogradskim ulicama.